Utoliko je proslava Loreninog rođendana u Šiša baru, a Dalila Dragojević ostala je u beloj kući. Dalila se prvo nečekala da li uopšte da dođe na proslavu, ali se na kraju ipak spremila, pa sa Jovanom Tomić Matorom prošetala do Mikija Đurićića. Dalila je Miki ostavila čokoladicu za Filipa cara. Kad ustane, daj mu, rekla mu je Dalila.